Evo, kao što već znate, ovaj video je napravljen zato da me ne prestanete pratiti. Da me prestanete ili da me ne... Da me ne prestanete pratiti. Kao što znate, rekao sam da idem radit u Njemačku i ovaj video sad što gledate, ja sam već vjerovatno u Njemačkoj, jer tako ću namjestiti da to bude i nadam se da ćemo ga tamo gledat zajedno i da ću ja uspjet biti tamo na chatu kad bude ovaj video. Ne! Pauz! Pa nećeš se umret. Aha, ti si dole baš pa... Postanemo vi, brate, saboteri. Jeli stanemo? Reci. Kad će postanemo vi saboteri, brate? Ne znam. Mater! O, sok te nedo! Isuse Bože, kako me uplaši ovo! Ali želim reći samo jedno. Znači, hvala svima na svemu od prvog dana što me pratite i na YouTubeu i na Trovu i što mi dajete podršku i sve ostalo što ide uz streamanje. Znači, ne znam, teško mi je, teško će mi biti se odvojiti od sad ovoga, jer navikao sam, jednostavno sam navikao, to su već 2 godine streamanja i navikao sam na sve to, znači na taj, ajmo reći, moj hobi, ono, bilo mi je lijepo se družiti s vama, ja se nadam da će to se nastaviti, samo što eto, trenutno je takva situacija da me neće biti sigurno mjesec. A, Bog te neće! Ubit će me ovaj zapaljene džubre, u pomoć, dečki! Nemoj se derat toliko. Pa glavo je, nemam. Isuse Bože. Gasi se i sate se. Dobro, vidim.
Hitan je dosta puta. Možda i 2. Ako zna, možda i 3. Ja se nadam da ćete vi ostati tu. Uvijek. Uz mene. I kao TNS ekipa i kao moji pratitelji, gledatelji, prijatelji, poznanici, gejmeri. Znam, bit će malo neobično sigurno. Biće mi čudno dok se ne naviknem da me nema. Ali brate mili, šta je tu je? Ja se nadam da ćemo ostati u bar nekakvom kontaktu. Prestao sam igrati na potraži. Jesam 14. Jesam ih izre... Jo, brate, otkud sam? Evo iz Dugog Sela, brate, Jurkez, iz Dugog Sela. Discord imam na mobitelu, Instagram imam, TikTok imam. Ja ću pokušat to i dalje održat, a živim, da ne propadnem, ono, da ne odem u zaborav, da znate da sam tu, jel? Da, teško mi je otići malo iz Hrvatske, ali šta ćete kad je, vidite sami kakva je situacija tu. Jednostavno, nemamo šta više tražiti tu i idemo probati negdje drugdje. Tako da, eto. Sam ga otvorim. Evo je! Fuck! Aj, Tanja vidna, idi gore. Ideš gore, od vam. Ama dvojici neće ni slušaj, ako bude napala ispred tu bila negdje kod nas, ti ideš pred njoj, šo? Dobro. Nemoj mi strat! Ti ideš pred nju, uzet će onda tvoju lutkicu, ja se smiri. Imam ja i trovo na mobitelu što se tiče streamanja. Imam i trovo na mobitelu. Vidjet ću kakva će tamo biti situacija, znači sa svime. Ja ću pokušat bar preko mobitela zastreamat koji stream, koju igricu koja se može mobilno, ne znam, Brawl Stars ili tako nešto, Clash, Clans, Crash Royale, nemam pojma. I tak, neke mobilne igrice, jel? Kak mi je Krowolf rekao, pogledaj možda u Njemačkoj ima ovoga Apex mobile, pošto Apex mobile postoji, ali nema ga kod nas u Hrvatskoj, tako da možda tamo ima, vidjet ćemo. Ne znam kako to ide sve, jel? I eto ga, ništa. Držite mi se, ostanite mi pozdravljeni, a mi se vidimo uskoro, nadam se, na streamu. A pozdrav, uživajte. Ćao. Ma joj, šalio sam samo, pa bit ću ja tu, ništa se vi ne sekirajte. Ne znam kad ću biti tu, ali bit ću. Vi do tad ostanite mi dobro. Znači, budite svi dobro, zdravi, škola, šta sve već ne, posao, ali ja sam tu za vas. Dok ste vi dobro, dobro je meni. Sad stvarno moram ići. Ćao!